Pa evo sad što ti kaže Srbi hoće, gde vam je vremenska mašina, ovi me grde, gde vam je, kaže, slobodna energija, generator, ovo ono. Rekao, bre, nećete žicu da kupite, rekao, ja napravio generator, nemam dugme da uključim i to košta. E, bre, Srbi, ovo je jedna od ritualnih. Nećemo zaustavljati tokove kosmosa, nek život ide svojim putem, nek teku reke, nek teku kako teku. Neka sunce izlazi na istoku kao i do sada, dok se ne promeni magnetski pol, a onda nek izađe na zapadu, da i Amerikanci vide nešto od života. Od ritualnih mašina, ona je proizvedena u Kini, tako da se ne bi privlačila pažnja, pošto sve se sad proizvodi u Kini, pa svi misle da je to običan ventilator, međutim, naravno da nije. I ovaj ventilator u roku od 15 dana menja kompletno polje glavnog odbora SNS-a koji ustaje protiv Vučića. Eto, sad sam otkrio tajno. Nemoj ovo iseci, molim. Kad... Da je, profesore, bilo, umorni ste nešto. Ka, šta ćemo da radimo? Ajde. Ma mrzim Srbe, bre, zato sam umoran. Što mrzim? Od Ne, istina, mržnje. Od ajde. mržnje. Gledaj ovu knjigu. A Gledaj što. to, kao svi su, kažete, umrli. Samo još čitaoci. Smrt, smrt, Jankelević, Vladimir Jankelević, napisao čovjek knjigu o smrti, 630 strana, pogledaj, onda on umro, onda umro prevodilac, mislim inače, moj da kažem, Sad će i čitalac, profesor. prijatelj, pa ko pročita gotov je, pazi, Veljko Nikitović umro, ima onu, stručni redaktor Milorad Belandžić, Mida, koji je rekao, pitali ga, on je završio filozofiju i bavio se politikom i sekiro se stalno i na kraju naravno da je i umro. Ali su ga pitali jednom prilikom, kaže, dobro Mida, reci ti nama to biće, ne biće, o čemu se tu radi? Kaže, biće jeste, a ne biće nije, ali u apsolutnom smislu nije. I tu onda pobeže čovjek. Da ga dalje ne pitaju, da ga ne pitaju kako ono što nije može da nije u apsolutnom smislu, jer ako nije postoji onda jeste i tako da ne pričamo A sa te biće biće gluposti. sutra malo. Smrt, smrt prijatelju, to je još jedino što nam preostaje i kao narodu i kao pojedincima. Pesimisti ste, ali ajde šta kažete za tu ideju za Tesinu akademiju? Hoćemo to da radimo? Hoćete uvod u ezoteriju kurs da napravimo? Po Ma povoljnim... ni te, ni Teslu, ni Tesli nisu dozvolili, a kamoli nama, bre, da kažemo istinu. Nego pričam danas, evo poslao sam ti tu moju ezoterijsku priču. Upoznao sam ovog Ljubu Mitića. Ljuba Mitić je, ne znam, ekonomista, bio je u Đinđićevoj vladi ili nije bio, nije važno. Uglavnom, on pokazuje sada mesto u Gardošu gde su Hilandarci u ime udbe, to je potpuno gen, znači čoveče imali su i jednu sobu gde su se molili, oni su za vreme rata i nešto pre, oni su okupljali intelektualce, naivne, razne ljude koji su u stvari donosili te svoje vibracije. I ti vidiš da je srpski narod kompletan idiot. Ti vidiš tu, tu je bio ne znam ko nije bio, znaš, od Mome Kapora do ne znam koga. Nije važno, ima na internetu, pa pogledajte, to je onaj Srbija Info. Petar Zlatanović, pa on došao s kamerom, a ovaj još ima jedan, oni kao vode i kroz te prostorije i pokazuju gde su se srpski intelektualci okupljali u stvari da pomognu u srpsku katastrofu. Potpuno nesvesni toga, nesvesni šta rade. Ma, mislim, to je potpuno strašno. E, ali to za mene kao čoveka iznad ezoterije, imaš iznad ezoterije, imaš ispod ezoterije. Ja sam iznad ezoterije. Mogu da kažem da nije neka neodgonetljiva šema. Pazi, Hilandarci su se od uvek bavili politikom, i to naročito u trenucima kada treba promeniti
neku dugotrajniju srpsku politiku, onda su oni uskakali sa svojim idejama i tako dalje. Poslednji sad koji je vrbovan na Hilandaru je Nestorović. A sad da vidite, evo ga, već ide on sa litijama, sa krstovima, nema još mnogo ljudi, ali vidjet ćete kad proradi ruski operativni centar protiv litijuma i kad Nestor krene pesnicom tamo na Terazijama, to se sve sprema. To kažem zato što stvarno treba da pogledate to, da vidite u stvari kako se radi ta obmana i kakav je mehanizam kojim služba u stvari vuče narod za nos i prevodi žedne preko vode. Jer pazi, šta se tu dešava? Ko je vlasnik u stvari Hilandara? Pa nije Srbija, čoveče, to vlasnik je Vaseljenska patrijašija. Ko, čija je Vaseljenska patrijašija? Pa normalno da njom upravlja CIA koja sve to plaća. Jeste da postoji i idejni klin Engleza, MI6, još od Krstaša i tako dalje, sve to tačno, pošto još u vreme Richarda Lavljeg srca koji je osvojio Konstantinopolj, je uspostavljena ta krstaška postaja koja je kasnije u Žiči vrbovala i našeg Mehmed Pašu Sokolovića i napravila od njega vezira. Ali uglavnom CIA plaća ovaj Vaseljensku patrijašiju, a Vaseljenska patrijašija upravlja Hilandarom. E sad, ko, međutim, to je sad interesantno, ko upravlja CIA-om? O tome se radi. I zašto je CIA zabranjeno da radi na teritoriji Sjedinjenih Država? Pa zato što CIA-om zna se ko upravlja i ko treba da upravlja, ko može da upravlja i ko je jedini, da kažem, od Boga postavljen da upravlja. To je u stvari ruska vojna obaveštajna služba. E sad, ko upravlja ruskom vojnom obaveštajnom službom? A to je to, upravlja ruska masonerija, ruski masoni. Ako upravlja ruskim masonima, upravlja njihov ezoterijski, teozofski centar nauka plus religija, ideja da je istina iznad svih religija. To je, da kažem, formula Helene Blavatske za ulazak u veru, a izdizanje iz pakla verskih ratova i religijskih obmana i sukoba. E, i sad, ako upravlja teozofskim krugom, koji upravlja ruskom masonerijom, koji upravlja ruskom obaveštajnom službom, koji upravlja CIA-om, koja upravlja Vaseljenskom patrijašijom, koja upravlja Hilandarom, koji na kraju pošalje svoje agente preobučene u mantije na gardoš da zavitlavaju naše glupe nazovi intelektualce. I sad šta? Dakle, ko upravlja u stvari, ko upravlja teozofskim krugom? Pa, normalno da upravlja veliko belobratstvo, odnosno Šambala koji postoji i na zemaljskom planu, ali je nevidljiv, jer je vremenski pomeren, nije u istoj sadašnjosti kao oni koji se šetaju tim prostorom gde to realno postoje, ali u drugoj dimenzionalnosti, u drugoj vremenskoj koordinati, i tako oni prođu kroz Šambala misleći da je tu, eto tako, sneg, malo leda, šetaju planinari, i njima, međutim, velikim belim bratstvom upravljaju zakoni kosmologije, odnosno fizike, koje je postavio lično tvorac, koji je transcendentalan u odnosu na ljudski um, koji ljudski um ne može da pojmi. Dakle, tvorac je naravno tvorac univerzuma, tvorac postojanja i tvorac samih zakona iznad svega. Ali ovo vam je lanac kojim se to dešava. E sad, ukoliko u nekom nižoj karici, kitici milosti. U nižoj kitici, karaokici. Nemoj bre. Dobro, nemoj da se danas. Nemoj da skidam čarapičkice sad. Ladi nogice. Znači, ako neko sad u ovim nižim karikama toga upravnog lanca, ako neko slučajno ne
neću da kažem ono što si mislio, nego nešto drugo. Ako da neko naređenje, recimo Rusi, ne baš ih briga za tvorca, za Šambalak, za sve ono, ali oni znaju, poštuju zakone i prema tome oni vide da recimo Srbi koji se bune protiv zakona su idealan poligon za ostvarenje upravo tih zakona preko njihovog operativnog centra i preko linije instrukcije i dejstva, i onda oni kažu Vaseljenskoj patrijaši da pošalje hilandarske monahe da u stvari podrži njihovog agenta, jeli, Miloševića, i to su oni uradili. I pazi, još uvek te prostorije stoje, tu su i neke slike, ovo, tu je dolazio i Gaga Nikolić i ovaj Bora Todorović, ima ceo ni, ne, nema ko tu nije dolazio. Svi su tu dolazili. Gde se to nalazi? Pa u Gardošu, u Zemunu, onoj kuli Gardoš. Poslao sam ti taj link, jesi video to, nisi? Nisam video. Pa nisi, zato što ti ne gledaš što ti ja šaljem, nego čekaš šta ti kažu komunisti, ovaj Račić i ovo društvo. Ja računam da sve što vi znate, ja ću to saznati kad tad. To je tačno, morat ćeš saznati, jer ja neću da krijem ništa i maltretiram ljude ponavljajući neprestano. Profesore, 4 godine nikad se ovako nisam nasmijao za te čarapičke. Pa mislim kad sam morao tako u deminutivu da kažem. Nisam očekivao, moram da vam kažem da deminutivu. Pa ako je Vučić, ako je Dačić, sve su deminutivi, pa onda su i čarapičkice. Šta da radim ja? Ali to je neki dupli deminutiv. Onda ima dve nogice, ima ogica i nogica, i one se onda dogovaraju koja će da skine koju... Ovaj, dobro, profesor, hajde da se vratimo, ovo je ajde, vaša... Hajde da se vratimo na mehanizam obmane u Srbiji. Jel možete to detaljnije da ispričate? Pa sad sam rekao prvo lanac komande, a detaljnije dođi da vidiš kako to izgleda strašno. Pa nema zašto, oni bre... A što ljudi veruju recimo u Nestorovića, a vi ne verujete? Pa ne, ne, ja upravo obrnuto. Oni ne veruju da je Nestorović u stanju da sruši Vučića. To ljudi ne veruju. Oni ga podržavaju zato što misle da će u okviru toga postići neku korist. Zato oni, pa ne misliš ti valjda da ovi koji su glasali za Nestorovića, da njima na pamet pada da menjaju vlast. Pa ne. Pa Nestorović je deo vlast. A ono u šta ja verujem, a nemam razloga da ne verujem zato što znam kako te stvari funkcionišu, jeste da su Nestorović i Pavić dobili instrukciju da predvode protiv litijumske demonstracije koje mora da podrži crkva. Doći će naređenje, još nije taj moment, polako. Ali evo, pre dva dana iz čista mira Nestorović, Pavić, ovaj Lukić, onaj Ratko Ristić, on im je naučnik, to je ovaj naučna snaga koji, znaš, ovi pričaju dole litijum kopanje, a onda Ratko izađe i onda objasni šta je sona kiselina, da je to H2SO, ova HCl je sona, H2SO4 je sumporna, šta je cijanid, šta je metan, kako se ovaj odvaja, ne znam, ruda bora od litijuma i šta ja znam. Znači, on je taj stručni deo. Ali okej, okay. Hoću da kažem da su oni dobili naređenje, brate, u Rusiji da sruše Vučića. Vučić je gotov. To ja još ovo ne izmotao. A? Ne, nisam ništa. To si se uozbilio. Žao ti Trudoa i sad ti žao i Vučić. Tebi stalno neko žao. Nije mi žao. Ja od kad znam se tebe, ja sam za promene. Kad se ti si za Buena Vista Social Club. La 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 la, da se peva i igra, no, pošto ovaj Trudeau vam je bre Castro, jemo, to je Kubanac. Profesore, šta kažete, da li je moguće da se osvesti milion Srba? Da li je... Nije. Da li mislite da može to da se uradi? Ne. Pa nije moguće, daj Bože da se iko uz mene osvesti, još jedan samo mi je potreba. Pa ni ti mi ne veruješ, ti viš kako ti sa mnom razgovaraš, ko sa blesavim profesorom koji pogađa neke istine, ali koje nemaju nikakve veze sa realnošću. Pa ne, mislim, zračenje u pitanju, ne priča. Ozbiljno ti kažem,
Jer ti misliš, kaže, možda će on da pogodi, ali neverica je ogromna. A radi se u stvari o tome, dragi moj, da ako bi se Srbi osvestili, oni bi tog sekunda zavladali svetom. Pa znaš šta je osvešćivanje Srba? Naš problem je vezan za problem promene civilizacije. Pa to nas je Tesla uvezao. Ljudi nisu uopšte svesni šta Tesla znači za srpski um, položaj Srba u etarsko, astralno, mentalno, kauzalnoj ravni zbivanja. To su te egzistencijalne ravni. Ljudi nisu toga svesni. Pa pazi šta je uradio Mojsije sa Jevrejima. Ajde da vidimo, recimo, to je jedna paralela, potpuno odgovarajuća analogija. On je od njih koji su lepo živeli tamo napravio jednu ono ludake, ubice, manijake koji misle da su najveći narod na svetu, a bili su kao robovi lepo živeli u Egiptu. Međutim, bila suša. Evo kažu, daj, kaže, zovi onog Mojsija, njemu veruju, misle da je on u stvari Jevrejin koji je preko kolevke i reke Nil, rukavca reke Nil ubačen u faraonsku familiju i oni će da veruju da je on Mesija. On je već 40 godina bio na Sinaju, pa ga već zaboravili. A star, znaš, pa izgleda, pa onda krupan, on je vojnik bio. I tako, onda su oni pozvali njih i lepo ih isterali iz Egipta na elegantan način. Ne da se s njima tuku, razumeš, nego kažu vi ste odabrani narod, idite. I on ih odvede u pustinju, pa jesi ti bio na Sinaju, jesi ti bio, recimo, to je oko manastira Svete Katarine, koji je u podnožju ove Svete Gore, tu gde je Mojsije dobio tablice i šta. Tu, čoveče, travka ne može da poraste. Tu ima nekoliko samo ovih čempresa koji se zalivaju poslednjih tri hiljade i 300 godina se zaviti čempresi. Razumem, pa nema tu ničeg. I tu je ceo što. I onda su Jevreji u stvari postali zrno, kristalno zrno zla koje u stvari pokušava da opstane u svim mogućim situacijama i naravno da im je glavni materializam, jer tu gde je njih doveo Mojsije, tu nema, tu je kap po kap vode teče iz tog bunara. Ja lično bio točio vodu. To je taj bunar, to je u manastir Svete Katarine oko tog bunara i gde je i Sveti Grm, onaj plameni gde se Mojsiju javio Boga, a onda gore se penješ direktno odatle na Svetu Goru, tu da vidiš gde su tablice proizvedene pomoću, nije Srpa i Čekića, nego Dleta i Čekića. Ali dobro, kaže Bog munjom, to sve upisao. I sad, tu nema vode, a da o hrani ne govorim, razumeš, tu nema, bre, nigde niče. I sad dovedeš jedan narod iz obilja egipatskog, bre, Nil ima dve žetve godišnje, čoči, ima šta god hoćeš. Kao oni su tu neko roblje, pa morali su nešto da rade, ne mogu leže ceo dan. I šetali tamo, pravili malo piramide, malo te grobnice, već šta je bila agenda staroegipatskog urbanizma u tom trenutku i potrebe. I onda su došli na Sinaj gde nema apsolutno ničeg. I oni su totalno materialistički narod, o tome se radi. Ali ono, oteti, uzeti, sačuvati po svaku cenu. E sad, šta je sa Srbima? Srbi ovde ti šta, ovako uzmeš i zabudeš u zemlju i zraste drvo, jer ovde je neverovatno plodno sve. Mislim, blaga brda, nemaš močvare, nemaš pustinje, nemaš kamenite terene, sve divna brda, blage šume, fantazija, nema ni neki jakih zveri, nego sve ove možda to poneki vuk se pojavi, pa dobro, šta će, znaš, to radi ekološke ravnoteže, ubio cenozi. I sad šta? Pazi, na to ide obećanje Tesine tehnologije koje je komunistički tehnološki raj, slobodna energija, znači već na tu plodnu Srbiju, na tu ideju da ne možeš da ostaneš gladan, jer evo ja sam imao tu vikendicu u Barajevu, pa ti kad šetaš Barajevom, tu imaš koliko hoćeš voća koje nikom ne pripada, koje pada, to niko i ne... I ne bere, hoćeš jabuku, hoćeš šljive, šta hoćeš, ne znam, e to nigde
nigde nema u Evropi, iako neka šljiva poraste, tačno se zna broj, znaš, oni udaraju ko u Auschwitz, udaraju na svaku voćku, peča da se zna čija je, ko je bere, koliko košta, ko je jede, kad joj ističe rok, sve te ludosti. I šta? Nismo u stvari ušli, a to ga govori mentalno, tog trenutka kad je Tesla od Amerike napravio veliku silu, on je u suštini preokrenuo srpsku matricu, koja je inače vinčansko-lepenska matrica totalnog obilja i antirata. Pa nema 2000 godina u Vinči nemaš rata. Zašto nema rata? Pa nema potrebe. Se širi civilizacija tamo, kažem, skroz do Evrope, do Ukrajine, dužički Srbi otišli do Baltičkog mora, šetaju se, znaš. To je neolit, to je bakarno doba, što pričam. Dakle, Jevreji koji su materijalisti, jer su užasno i nemaštini, upali čoveče u pustinju. Pustinja, a što je pustinja? Pesak ne možeš da jedeš, mislim. A Srbi koji iz totalnog obilja imaju u stvari ideju, mi smo tehnička nacija, to se lepo vidi sad po ovoj deci koja dobiju fantastične nagrade, i to već traje 20 i više godina. Oni dobiju ogromne nagrade po celom svetu, prve nagrade za šta? Pa za fiziku, za matematiku, zašto? Jer imaju tu prirodnu matricu. Znaš, ti kad praviš takmičenje, recimo iz matematike, tebi nije što da ti daš neke zadatke koji se uče u školi kako se rešava, nego daš trik zadatak gde je potreban prirodni um da to otkrije. Da ne kažem naučni manguplu, u stvari, da bi rešio trik. To što su svi zadaci na svim takmičenjima u stvari trikovi. I to je u stvari ono što ti ovde, to je snalaženje, prirodno snalaženje u situaciji jednog uma koji je beskrajno prilagodljiv zato što ima apsolutno tu, potpuno tu kodnu strukturu koja odgovara samim zakonima prirode. To je suština. I sad na to, znači na celu tu ideju i obilja i nekog neke otvorenosti prema svetu i odsustva svake agresije. Zašto ako sve imaš, lećeš da spavaš? Mislim, šta bi išao da se biješ s nekim, da se tučeš? I sad na to ti imaš Teslinu, u stvari ideju tehnološkog komunizma koji nikom ništa ne otima. Jedna stvar je politički komunizam, gde je problem kad dođe do deobe. Onda odjedno svi postaju banditi. Nikakvi komunisti, ideolozi, nego banditi. Ako ni do čega do deobe moći i vlast. A sve je to nepotrebno u teslijanskom obliku tehnološkog, naučnog u stvari komunizma, gde je osnovna etika, gde ti u stvari moraš da imaš oblik ponašanja koji je saobrazan moralu, a moral je set zakona, tih kosmoloških zakona koji je postavio tvorac, a da ti svojom slobodnom voljom usled ove etike, znači načina društvenog ponašanja, biraš samo one zakonitosti koje su dobre za tebe, dobre za sve ljude oko tebe, za tebe, za tvoju porodicu, za tvoj narod, za sve žitelje, za životinje, za biljke, za reku, za sve. Eto, to je suština stvari. I zato je sada Jevreji kad su napravili državu, zlatno tele, tralala, i vidiš i sam šta rade. Oni su stalno u nekom ratu, u nekoj borbi, a mi u stvari stalno dajemo. Kaže, evo Vučić dao Kosovo. Pa neka, kaže. Ostalo je i više nego što smo dali. Tu je ceo što... To je razlika u kodu. Kod sticanja i kod davanja. Zašto davanja? Zato što je kosmos beskonačan. I ako si ti taj kanal kroz koji kosmos protiče, tvoje davanje može da bude beskonačno i nema nikakvog razloga ni za kakvom borbom, samo za osvešćivanje, znači za višim stepenom uključenja u univerzalnu svest, odnosno u kontinu vremena iz koga nastaje ceo svet. I to je naš način. Ali, ko to može da shvati? A vrlo mali broj ljudi. I taj mali broj ljudi, to je ono, svi će Srbi stati pod jednu šljivu. Nije to bukvalno mišljeno.
Nije to mišljeno bukvalno, nego se tu mislilo da će biti onoliko Srba koliko bude svesnih duhovnih bića u Srbiji. A to zaista će moći da stane sve pod jednu šljivu. Zato kad ti kažeš zašto, da li će se Srbi osvestiti, pa Srbi se ne mogu nikad osvestiti jer su siti. Jevreji su se osvestili kad su došli na Sinaj, a do tad nisu bili osvešćeni u Egiptu, kad su delilo se žito, delilo šta god treba, jer ti ne možeš da imaš robove da ti rade, a da oni nisu siti i odmor. Pa nema to, ne, razumeš, bila bi pobuna. Da je jadarit, u stvari, vađenje jadarita je u stvari osvešćivanje Srba. Apsolutno da. Jer pazi, ne samo što je komunizam u stvari Božja kazna za grehe kapitalizma, nego sad prenesi, to je Beđajev rekao, kaže svi ove komuniste napadaju, pa kaže napadaju, ali šta je pre bilo, kaže to je Božja kazna. Šta je jadarit? To je u stvari Božja kazna za ovo spavanje od 50-100 godina, da naši ljudi nisu u stanju da prepoznaju bre ovde ko je talentovan, ko je pametan, ko je dobar i da te ljude, i da ne kažem i pošten, i da te ljude čoveče podrže, nego podržavaju najstrašniju bagu, ali najstrašniju, koja otvara dvorce i koja čujem sad, da, znaš da je bila neka velika nesreća, vojno vozilo koje je vozio pijani vojnik, ne znam ko je vojnik, Trezan, Lajcan, pijani vojnik, siroti vozio, evo ono, celu porodicu, ostala majka preživjela, ono ludilo, znaš, kad Bog pravi, koja naravno ima strašnu karmu, kad ona mora da preživi sve to, a, ono, i šta, i to je u stvari momenat kada je trebalo da se proglasi u Kraljevu, pošto oni, to je tu bila nesreća u Kraljevu, da se proglasi dan žalosti. Međutim, to se poklopilo sa Karleušinim koncertom. I odložen je dan žalosti. Mislim, razumeš šta ti govori. Pa nemoj, daj, ajde, treba li komentar? Odložen dan žalosti, to je pa dobro. Ajde, kaže, bre, šta se, ima? Ajde sad ovog Mitrovića, kako kažete, sirotog Mitrovića, analizirajte šta se sad dešava i kakav je to lik u stvari, kakav je to karakter u celoj toj drami koju živimo. A on je predstavnik ruske mafije, pa ljudi uopšte ne kapiraju da je on sebe otkupio za milijardu evra od Engleza i da je prešao kod Rusa, a da se pravi Amerikanac, jer to je u stvari, kako je, on ide po toj Titovoj liniji, a Titova linija, to je bila ruska vojna linija kojom je on ima utica, imao veze na zapad. To je takva linija. Eto, i tu je uleteo Mitrović. Zašto? Pa zato što on bio Jul, a Jul je vodila Mira Marković. A Mira Marković je bila čerka Davorijanke Paunović. A sad ti da ti kažem, ono što ti marksisti neće reći, o tome se radi. To je njena će, pa nije ona, kakva ova Vera Miletić, kakve gluposti, to su prije, nema to veze. Nego da Vorjanke, pa i onda, a naravno, tako ona je od Titova čer, pa tu je ceo što. Ovo sad vrlo, vrlo ozbiljno govorim i nisam teo to do sada da kažem. Zato dobro da nije Dražina, profesore, dobro da nije Dražina. A ne, da, nema, Draža je bio stvarno dramaturgija. Nemoj, rode, Draža je bio umetnička duša, tako da je len on izašao iz Draže, a ovo nije, ovo su bili oni vojnici. Ako ne, nema ni jedan Jan Palah ko Srba da promeni sve. A nema, zato što su oslabljeni, što su totalno, kako bi rekao, uljuljkani ko čovečije ribice. Pa šta im fali? Šta Srbima zaista fali? Parize. Pa evo, daće Parize. Nek stanu ispred predsjedništva njih hiljadu, nek traže Parize. Svi će dobiti i hleb, i Parizer, i majonez. Evo, garantujem, džabe. Kako da se bune? Pa ni. Pa, pazi, Tavistock institut je fantastično proučio srpski narod. Pa nije to, to su ipak naučnici radili. I oni tačno rade po tom. E sad, normalno da i Rusi koriste, da kažem, i svoje ekstra sense koji su prozorljivi od naučnika engleskih i koji takođe govore
vrlo precizno o tome kako treba usmeravati srpski narod, a da on ne vidi da usmerava, nego da misli da radi sve spontano i slobodno. Ljudi su mislili da je strahovita sloboda i da je pitanje časti i morala da se podrži Milošević. Pa milion ljudi je otišlo na kazni mesta. Milion, to je tih kretena koji treba se osveste, o kojima ti pričaš. Pa gde su, ko da se osvesti? Profesore, ja sam odmah rekao na 8. sednici da ćemo se kupati u krvi. Tad sam i odlučio da odem. Jesi ti išao na 8. sednicu? Nisam znao. Nisam, nego gledao ti kažeš, rekao si na 8. sednici. Pa dobro, živjeli smo svi to vreme, smo gledali to. Ko što vi sada svako večer gledate dnevnik da biste videli... Živjeli smo, ali neki su bili leđima okrenuti. Sebe, da vi svako večer gledate dnevnik da biste sreli sebe. Ja se okrenem leđima kad se pušta dnevnik na televizor i zapušim uši ovako. I onda čitate sa usrem. Pa ovaj, htio sam da dam ono za ovog znake. Mitrovića, za ovog Mitrovića, ovaj, da. Ne, nisam za to da komentarišemo ličnu stvar, ali on je ovaj mladolik, malo je naduven, ali je mladolik. Pa mlad je on. Mlad ovaj. E, ali šta kažete na to kod, i vama tu ovaj, kako spočitavaju da ste mladoliki, da nemate bore i šta ja znam. Šta kažete na to da je ovaj, da se muškarci botok... Ne, ja sam podetinio, ja nisam mladolik, a on je mladolik zato što je duševno star. Ima on portret, a, ti joj znaš, u dole u podrumu Pinka tu je njegov portret koji me uradio Tapi. I onda kad dođe, a kad otvori tu sobu, to je ista priča kao Dorijanu Greju. E, tu se vidi njegova duša na portretu i on to svako veče gleda da vidi kako idu ožiljci, da kažem, od ovaj belog cilindra, od dvorca koji je veći od Narodne skupštine i tako. Vidjet ćeš ti, mislim, na kraju neće on stanovati u tom dvorcu. Stanovat će ruska mafija čija je ideja da on to sagradi. A ti misliš da on to sagradio? Sagradio što on želi. Ma kako? Pa nije on imao tu ideju. Veruj mi. Pazi, on radi tačno po algoritmu. Imaš, dva dana pre toga je bio Lucifer u Odeonu, je li tako? Je šta? Je bio musical o đavolu. Posle dva dana on sa belim cilindrom, a ko tu dolazi? Ko dolazi da kuva? Pa kuvar kralja Charlesa. Pa jesi gledao širom zatvorenih očiju? Pa to se odigrava direktno, mislim, u sred Beograda pred celim narodom, jer šta pokušavaju Englezi? Englezi pokušavaju da preuzmu od Rusa, to će teško ići. Teško ići. Oni da preuzmu u stvari vladavinu srpskom elitu. Imaju jako mnogo uticaja, ali još uvek to rade preko Željka Mitrovića. Pa preko koga? On jedini sposoban i dovoljno širok kao rock muzičar, dovoljno širok da shvati u stvari da je Lucifer nosilac svetlosti, a ne samo nosilac mraka, kako se pogrešno to misli u srpskom narodu. Odakle Lucifer? To je čista svetlost, to sve blješti kad je Lucifer. Pogledaj njegovu, pogledaj taj dvorac, pogledaj sve to što se radi. Međutim, zašto je to sve? Gledaj, Rusi i Englezi imaju dogovor da ovde pređu, pošto je jako teško dići Srbe na pobunu, imaš čuvenu pesmu Početak bune na Dahije. Što se šćaše po zemlji Srbiji da prevrnete, i gromovi, i munji, i čuda se dešavaju, Bog šalje znake, Srbi ćute, ne mrze, narodnu pesmu uzmite pa čitajte. E, da se to sve, da kažem, radi, ali ima jedan moment koji Srbi ovaj, ne trpe, a to je kad se neko razmeće bogatstvo, tog trenutka počne da ga mrze. To imaš u pesmi, Buna na Dahije, kad i udaraju poreze. Pazi, ovde ljudi ne mogu da plate, bre, mislim, ovi mladi ljudi ne mogu da plate stan od neke plate da ovaj odu u kafić, naruče po jednu kafu, strašno, iz njih dvoje. I slušaj, i
to je situacija u kojoj ti u stvari pokušavaš da direktnim bljeskanjem, bezobraznog razmetanja bogatstvom, nepotrebnim bogatstvom u oči i usto šund, teškim šundom, da ti u stvari pobudiš onaj narodni otpor iz dubine duše. To ne ide lako, ali s obzirom na porast cena i na to da sada, znaš koliko, duplirano je apsolutno siromaštvo u Srbiji. Duplirano. Ranije je bilo oko pola miliona ljudi. Znaš šta je apsolutno siromaštvo? To je kad nemaš nikakvu nekretninu na sebe i nemaš nikakve mesečne prihode sigurno. Pošto ovde jako mnogo ljudi radi i na crno. Tako da je od pola miliona to došlo sada skoro na milion ljudi. To je taj milion koji se neće osvestiti, a će zbog egzistencijalnih zakona koji su u stvari pod upravom ovih zakona fizike i umalo ne rekao astrologije, nego astrofizike, pod tim zakonima oni će krenuti, znaš kad, u pobunu, kad im se to kaže. A kome će jedino verovati? Samo crkva. Crkva će da povede pobunu, ona će da suši Vučića, a Vulin će da ga apsi. On mora, šta će. Kako se zove? Zar nije Porfir je neki drugi pol od Mitrovića? Ili su drugi pol, ali u drugim... Pa ja da ti kažem, Srpska crkva je pod Ruskom crkvom, Ruska crkva je pod Vatikanom, Vatikan je pod Američkom vojnom upravom. Eto, tako ti ide ta linija. To je sad crkvena linija. Ovu sam prethodnu rekao, ovu političku, koja isto ima veze sa crkvom i ukršta se. Ukršta se u Hilandaru. Na Hilandaru je rečeno Nestoroviću da je on taj, on je odabran. Pa, mislim, ko je, izvini, za cara proglašen bizantijskog u Hilandaru? Pa je li Putin ili nije Putin? Putin. Bitno, da ti je jasno ko u stvari vlast. Tu se zatvara taj krug vlasti. Ali to sad ima i detalja dosta. Međutim, stvari u tome da on mora, znači on, lično on, sa crkvom mora da povede narod, a onda će Saša Aleksandar Kasamov iz Amerike da obavi resto što treba tehnički. Pa tehnički snajpere da dovede. Ali vam se ne čini da je Pavić nešto, kako se zove? Ljut na Nestorović. Da, da se osilio nešto, da je on sad kao fingiran kao vođa. A čekaj, Nestorović je malo pametniji, blaži, on zna da ta uloga koja mu je dodeljena i nije nešto. On treba da napravi krvoproliće na beogradskim ulicama, eto to treba da uradi Nestorović. A Paviću to nije problem, on je komunista. Komunisti, to im je dobar dan, evo, daj pobijedi ljude i onda uzimamo vlast. Tako da Pavić radi to od srca, a Nestorović preko volje, znaš, tako ide to. To je ta razlika među njima. Stvarno jeste. I to ti je, dragi moj, tako to ide. Tako da nema osvešćivanja ovde naroda, nego samo male jedne uske ezoteriske grupe kojom, mislim, pripadamo mi u stvari jedino. Ja to sve otvoreno govorim, ja ništa nikad nisam krio. Ljudi lagano u stvari shvataju da koliko ne znaju. Koliko ne znaju o tome, recimo, kako funkcioniše vlast u Srbiji. Totalno ne znaju. Oni misle da je Vučić na vlasti, da je Ana Brnavić, to sve nikakve veze nema. Ti ljudi imaju samo vlasti da uzmu pare i da ih niko ne juri sudski. To je sva vlast koju ima, ali dobro, to je minimum da ti neko služi, recimo, protiv svog naroda, pa moraš nešto da mu daš, ne moraš baš ništa. I to je dato opet na dole, ne na gore. Oni šta god da kažu kako bi rekao, u smeru na gore svojim gazdama, to se uopšte ne čuje, to se ne uzima uopšte u obzir. Zato što se sve odluke u Srbiji donose apsolutno bez Srba, bez ikakvog srpskog uticaja i sve se donose u inostranstvu. A prenosi ih onda Tony Blair. Ali nisu,
nisu to samo Englezi. Englezi daju stručne usluge, Tavistock institut, oni proučavaju, imaju monitoring, usmeravaju. Onda Englezi imaju jako mnogo ovde to ima čak i tih takozvanih spavača, koje onda bude, to su engleski agenti koji tu decenijama, pa čak i porodično, znaš, treća generacija engleskih agenata, i to sve onda oni aktiviraju kad je neka promena, ali ne donose oni odluke. Ne donose oni odluke, odluke donosi direktno azijska vlada na ruske preporuke. Rusi preporuče i to što se odluči uglavnom, oni preporuče tako da se to uvek i usvoji. I sad je preporučeno u stvari da se promeni vlast u Srbiji. A uopšte tako ne izgleda. Izgleda kao da će ovi SNS i Vučić da vladaju veći. Niti imaju neku opoziciju, ovu zvaničnu su potplatili, narod nesposoban za bilo šta, ako negde nešto fali, pošalje se, ne znam, ajde, kaže nema ovih air conditiona u ovaj porodilištima, daj za jedan dan se ne montiraju air conditioni. Eto tako. I na taj način ti držiš u stvari narod u nekoj iluzornoj pokornosti, jer u stvari ko zapravo vlada srpskim narodom? Ko vlada njegovom dušom, ko vlada tim dubokim porivima kojima nijedan čovek ne može da se opre, pa ni ceo srpski kolektiv, kad se oni zavibriraju, kad počne ta vrsta vibracije da radi. E, to je ruska vibracija preko Srpske pravoslavne crkve. Samo ta vibracija može da smeni vlast. I ta vibracija, da te podsjetim, smenila je Milošević. Jel tako? Tako je. Dok je Patrijarh Pavle podržavao Miloševića, nije bilo govora da on padne. Kad je ovaj došao Patrijarh, kaže mora sad menjamo celu priču, sinod malo saopštenje, Milošević je završio. A mogo je da dobije 5 izbora, ništa mu to ne bi pomoglo. On je dobio izbore, pa šta? Pa kao što će Kamala Harris da dobije izbore, svejedno neće biti izabran. Biće Trump predsednik. Jer je neophodno da on ovaj bude na čelu Amerike da bi mogao da se sprovodi program. Znaš, potreban je jak čovek koji može da razbija. Kamala Harris bi to sve, znaš, ublažila i bili bi to talasi koji ne bi destruisali Američku federaciju, a to je plan. Nakon dve godine će biti Trump predsednik i onda će nastupiti raspad Američke federacije. Pazi što ti kažem. Ne moraš da paziš, samo zapamti. Beži iz Amerike, a nisti u Americi, onda je u redu. Dobro, ovo je pokrajina američka. Dobro, ovo je bilo fantastično, profesore, jako sam zadovoljan vašim izlaganjem. Hvala, druže Stankoviću, hvala. Komrad Stanković. Danas ste bili nešto, kako se zove, protiv Jevreja, kako bi rekao, ste oscilirali. Nisam protiv Jevreja, nego sam za Srbe. Pa Jevreji završili, šta ću više, pa ne. Neću da budem za prošle narode. Izjašnjavali ste protiv Srba i protiv Jevreja. To znači da ste za njih. Da. Tako se to radi. To se zove dijalektička naobrazba. Enantiodromija, to je jug. Naobrazba, to je na slovenačkom. I to je i dokaz da je zemlja okrugla, vidiš. Ideš, op i dođeš u istu tačku. A stalno si išao u pravcu od. Profesore, pitaju ljudi kakva su bila merenja prošle nedelje? A bila su fantastična merenja. Doduše, merili smo samo Gorana Marjanovića, našeg inženjera. On nam je bio, kako bi rekao, pokusni kunić za isprobavanje elektroencefalografa i drugih ovih i da kažem kompletne aparature. On je čovjek koji... Kako je prvo, kako je Goran? Pa neprestano u teta stanju. Mi smo mislili prvo da nam ne radi algoritam, da nešto nije u redu. 3 puta smo mu razmeštali ove elektrode, svaki put je ušao u teta stanja. I to onda objašnjava njegovu spiritualnost, jer on ne može uopšte da uđe u racionalni nivo razgovora, jer stalno prima informacije sa viših nivoa znanja. Ja se ne šalim ovo, to smo pokazali, vidjet ćeš to kad budemo objavili ove dijagrame.
Evo, rasplako sam se sad i nad Srbima, i nad Jevrejima, i nad svim narodima sveta. Strašno je to, dobri moji prijatelju, da ti generali i političari vladaju svetom. Pa što ne vladaju svetom dobri ljudi? Oni koji bi zaista svo znanje uložili u dobrobit čovečanstva, da svako svakom da učini šta može. To je raj tog sekunda. Ne da, kako kaže Isus, nemoj drugome da činiš ono što ne bi želeo da drugi čine tebi. Pa nije to. To je, kako bih rekao, negativna odrednica. Ajmo da radimo pozitivnu odrednicu. A pozitivna odrednica je učini svakome ono što možeš. To mu učini. Eto, rasplako sam se. Sad ja kaša je provalila. Strašno mi je žao čovečanstvo. Ali vratit ću se ponovo i ponovo ću se reinkarnirati, ali verujte mi, ne više u Srbiji. Izvinjavam se, ali to ne. Gde? Završit ću ovaj ciklus, to moram, jer takva je, da kažem, zakonitost kojoj sam podvrgnut. I napravit ćemo institut i učinit ćemo Srbiju zemljom koja će celom svetu pokazati kako treba da izgleda ljudsko društvo na planeti Zemlji i svi vanzemaljci će doći da nas pozdrave, tada će da se poređi, učinit će sebe vidljivim i imat ćemo u stvari jedno novo čovečanstvo uključeno u Galaktičku federaciju. Najzad uključeno. Eto, to je. Jao, izvinjavam se. Jao. Ja kad počnem da govorim, dobro, ali nije od onih papričica, profesore. Nije to od papričica. To je od nesreće čovečanstva. Pa, to dođe na isto, profesore. Kapsacain. Znaš šta radi kapsacain u ljutim papričicama? Ljute papričice su vrsta droge. Ti kada uzimaš ljute papričice, onda u stvari iritiraš hipofizu koja počinje da luči endorfine preparate, a to su vrsta opijumskih substanci. Zato sede ljuta. Šta si ti mislio? Znači, drogiraju se ovi. Pa normalno. Pa si vidio ceo onaj tanjer, ono liki. On nema više ni jedna. Sve je otišlo. Sve je otišlo. Da. Dobro je bio. Eto. Dobar je bio prošli video, mnogi ljudi su gledali i to Draža u kući cveća je bilo onako baš ekstra. Čekaj, to je najjeftinije, čoveče, tamo nema Tita, samo staviš Dražu u prazan grob i onda ono zlatno slovo uzmeš i pretopiš i napišeš Draža. Nema troškova, pa ne, ja vodim... E, ali troškovi su da nam Rusi daju Dražu. Šta će nam Draža, izvini, šta će nam, ne treba nam ni Tito, ma šta će nam, si... nama samo treba ideja Draže da možemo da šahiramo u stvari ruske komuniste koje su slagali naše da je Draža streljan. Ma da nikad Rusi nisu rekli Draža je streljan, to su čak ni naši nisu rekli, to nikad niko nije rekao, čoveče. Stalno je bilo, a gde je Dražin grob, nema nikad groba i na tome se završavala diskusija. Nema strelja. Fantastično. Da, može. Draža je pored svog sina, Johna Lennona. Kad nađeš grob Johna Lennona, pogledaj levo, vidjet ćeš grob Draža Mihajlovića. Sigurno da je levo. Pa levo ako stojiš ispred, ovako je desno ako ideš iza groba. Kako hoćeš. To je i za konzervativce i za levičare. Sve može. Ima staza okolo. Dobro, profesore. E, tako je to, dobri moj. Hvala. I neka život ide svojim putem, nek teku reke, nek teku kako teku. Nećemo zaustavljati tokove kosmosa, nek život ide svojim putem, nek teku reke, nek teku kako teku. Neka sunce izlazi na istoku kao i do sada, dok se ne promeni magnetski pol, a onda nek izađe na zapadu, da i Amerikanci vide nešto od života. Ovo je mašina za proizvodnju etarskog vetra.
Dakle, ono što imamo od etra, to je isto ono što dobijamo od vetra, ali mentalno. Ovo samo izgleda da rotira u fizičkom smislu, međutim, proizvodi određena zračenja mentalna koja čoveku pomaže da se uključi u Akaša hroniku i odatle dobije sve informacije koje ga interesuju. A najbolje da vas ništa ne interesuje nego da odete u nirvanu. Ovo je jedna od ritualnih mašina, ona je proizvedena u Kini, tako da se ne bi privlačila pažnja, pošto sve se sad proizvodi u Kini, pa svi misle da je to običan ventilator, međutim, naravno da nije. I ovaj ventilator u roku od 15 dana menja kompletno polje glavnog odbora SNS-a koji ustaje protiv Vučića. Eto, sad sam otkrio tajno. Nemoj ovo i seci, molim.